Dodjela priznanja javnim ličnostima od stila modna agencija Fabrika izdvaja se od sličnih manifestacija po tome što organizatori žele da doprinesu da mladi naučnici, umetnici i poznati koji promovišu prave vrednosti budu na pravi način vidljivi u javnosti. Ricky Lee Jones bila je uzor Aleksandri Kovača. Evo šta su druge javne ličnosti rekle o svojim uzorima. Jer sam ja ono, kao klinka i dan danas jesam potpuni control freak i workaholic, a ona je bila tako laid back i opuštena. Ja sam bila vezano, bože, što bi to bilo divno biti takav, i nekako sam nju imala sve vreme kao uzor, ali najviše naravno zbog muzike i zbog toga šta je svojim glasom prenosila. Uzori su mi praktično bili svi oni ljudi koji su na neki način nešto dobro uradili. Da li je to bilo ponašanje, da li su to bili rezultati, da li je to bilo škola, uopšte nije bitno. Bili su moji roditelji, mama. Mama me je uvek podržavala i rekla je da treba da učim jezike, da treba da se obrazujem, bez obzira koji posao ću u životu raditi. To mi je mnogo pomoglo posao u mom internacionalnom životu. Proglasim porodicu Đoković, dame i gospodo. Tenis je obeležio ovogodišnju dodelu nagrada. Porodica od stila jeste porodica Đokovića. Kao tim od stila proglašen je Teniski savez Srbije. Dobroveče svima. Ja bih se zahvalio u ime igrača reprezentacije Novaka, Janka, Viktora, bez koji i naravno svi zajedno nismo mogli ni da sanjamo o ovakvom rezultatu i uspehu koji smo ostvarili. Evo ko je odebran za muškarca, čiji je stil i ove godine da probudi humanitarnu crtu u našem društvu. Da probudi našu savest i ukaže na postojanje gladnih i narodnih kuhinja. Žena obolelih od raka koje nemaju mogućnost odlaska na mamograf. Na činjenicu da nema dovoljno inkubatora za naše bebe. U vremenima bez stila radio je sve to sa mnogo strasti, energije, elegancije i stila. Čast mi je i zadovoljstvo da proglasim muškarca životnog stila za 2011. godinu. Dame i gospodo, gospodin Veran Matić. Ukupna ličnost sa silom je Novak Đoković.